sad je vreme da napravimo sportski presek nedelje, zato Outlinija. Fudbalska reprezentacija Srbije danas igra protiv Švajcarske. U FK Partizan spremaju se promene. Zavrtela se i košarkaška Evroliga uz dve pobede crveno i dva poraza crno-belih. Pratimo i Novaka Đokovića u Šangaju, dok njegov verovatno najveći rival Rafa Nadal najavljuje penziju. Sve su to teme za našeg sportskog analitičara ovoga jutra, glavnog i odgovornog urednika portala kompasinfo.com, Vladu Živanovića. Vlado, dobro mi došlo, dobro jutro. Dobro jutro. U kakvom sastavu, ajde da krenemo od fudbala, jer se igra večeras. Jeste. Od 20:45 i nakon one pre nekoliko nedelja epidemije, otkaza igrača, u kakvom sad sastavu dočekujemo Švajcarce? Pa mi dočekujemo Švajcarce u takvom sastavu da mi tu utakmicu igramo u Leskovcu, u svo poštovanje prema Leskovac i njihov novi stadion, umesto u Beogradu 50.000 ljudi na stadionu Crvene zvezde. A to je Old Trafford, pošto je Leskovac srpski Manchester, pa to je srpski Old Trafford. Mi sa Švajcarskom imamo ta, da kažem, dva duga, jedan iz Rusije, jedan iz Katara, gde smo dva puta izgubili i ova Liga nacije bi mogla da bude neka prilika za taj neki revanš. Međutim, uopšte nema uzbuđenja, nema euforije. Sad, zbog sastava sa kojim idemo, nema nikakvih ni očekivanja. Šta se dešava sa sastavom, to je odlično pitanje. Video sam da je Aleksandar Mitrović juče prekjuče naveo da je kao ima 30 godina, umoran i uvek se odazivao, što je sve tačno, ali kad se Mitar ne odazove, to znači da nešto nije u redu. Jer on je čovek koji je išao na sve, pa čak i na najbezvezniju utakmicu, uvek je poštovao tu reprezentaciju. Zašto smo došli do toga da on nema više volju da igra određenu utakmicu, naročito recimo protiv Švajcarske, gde je nad njim trebalo bude sviran onaj penal u Rusiji koji im još više duguje nego da kažemo neki drugi reprezentativci, to je dobro pitanje. Pixi je izgleda izgubio slačionicu. Da se razumemo, Pixi je napravio veliki posao što smo otišli na dva velika takmičenja, ali naprosto možda neka treba podvući crtu i reći kad je kraj. Misliš znači da je kraj i delovalo je da je kraj? Delovalo je da je Pixi otpisan, da se stolica... Pa evo, platio je... Da se drmala, nego da. Za sve rezultate vidim da je platio generalni sekretar Fudbalskog saveza. Ako će nam to pomoći, ono, mislim, meni to deluje kao neka kozmetička promena. To mi deluje kao, ajde više da ne igramo ovim soc crvenim dresovima, ajde da ih promenimo u vizantijsko ili nemanjičko plavo, pa možda rezultati budu bolji. Pa možda, vidiš, možda je to rešenje. Najbolje smo bili oni 98. na svetskom prvenstvu kad smo bili oni Teget plavi, da. A jeste, seti se Italije 90. i to, plava izgleda ipak najlepša boja za dresove, a ne samo za autobuse. A ne samo za autobuse, odlično. Mislim, sad nam je važan taj meč tako da bismo uopšte ostali u igri. Pazi, mi smo ušli u ovu najjaču grupu Lige nacija, što je realno isto veliki uspeh Pixijev. Ja to moram da naglasim. Dva velika takmičenja ulazak u Ligu nacija, to nije mala stvar. Mi to nismo videli više od 20 godina, tako nešto. Umesto sada da se u toj Ligi nacija, da kažem, čupamo i borimo da ostanemo u toj najjačoj grupi, da posle sada Španije, Švajcarske, Danske, sutra dovedemo Nemačku, Englesku, znači u Beograd, Holandiju, bilo koga, mi izgleda kao da nam je ono otprilike sve jedno. Slučajno smo odigrali to što smo odigrali sa Španijom u prvom kolu, koja ruku na srci nije imala neki veliki motiv posle evropske krune, ovo je njoj došlo kao ajde moramo da igramo. Ali mi bi sad za Švajcarskom trebalo da se potučemo za sva tri boda, a sa sastavom na kojim idemo za njih, ja mislim da ćemo i sa jednim bodom biti presrećni. A plašim se da nam to neće biti dovoljno za ostanak u najjačoj grupi Lige nacija. Još nam dolazi jedan od najljućih rivala Švajcarska sa kojom smo postali, zahvaljujući, pa dvojici igrača otprilike smo postali rivali. Pa Džaka i Šećiri. Da, da. To je koliko su oni švajcarski igrači. Ajde sad da ne ulazim u to. Naravno, svakako imaju pravo da igraju. Imaju papire. Papire, nije sporno. Ali upravo to ono što sam rekao. Znači, mi sada tu utakmicu nekako gledamo kao na neku prolaznu stvar. To je vrlo jaka, vrlo velika utakmica i vrlo bi bilo bitno da ostvarimo rezultat. Ali sumnjam da ćemo ga, nažalost, ostvariti. Da, jer nas i posle toga čeka i Španija, tako da realno... To će biti zanimljivo. Mislim da Španija želi da nam pokaže gde nam je mesto, otprilike zbog one prvog kola koje smo realno i dobro odigrali. Ali plašim je da će ova Liga nacija biti završena tako što ćemo mi potencijalno ispasti iz grupe, vratiti se u, da kažem, drugu ligu.
i da ćemo onda opet biti na početku i ponovo postavljati pitanje selektora. A to je velika šteta, ali nas već od marta čekaju kvalifikacije za naredno veliko takmičenje, za svetsko prvenstvo, gde ne bi bilo dobro da startujemo u ovoj atmosferi u kojoj sada imamo u nacionalnom timu. Ili treba onda postavljati pitanje dešavanja u Fudbalskom savezu Srbije, pošto vidimo da su ona utihnula? Dešavanja su... Da, otišeš Šurbatović i kraj. Da, dešavanja su vrlo čudna. Od silnih najava otišao je samo Šurbatović, ispalo je da je generalni sekretar kriv, možda zato što smo u taj, ne znam, avion koji je bio u hrvatskom vlasništvu ušli da putujemo na euro. Pretpostavljam da je to verovatno bilo presudno, izgleda tako ispada da je to bilo presudno za rezultate, a ne igra, taktika, tim i šta sve ne. Tako da, po običaju kozmetičke se promene prave umesto suštinske. Suštinska promena, nažalost, morala bi da bude da se vidi, da se popriča sa Pixijem kakvi su njegovi planovi, da li on planira da pojača stručni štab, da li ne planira, da mu se možda čak i zahvali za sve ovo što je uradio, nije mala stvar, treba znati ono što se kaže kao i za kockarski stolom, treba znati kada se prekine i vreme je možda da neko novi sa nekom drugom energijom, da kažem, povuče tu reprezentaciju. Možda bi trebalo, sad ću evo, usudit ću se da lupim i imena, ali možda bi trebalo ponovo probati pregovarati sa Veljkom Paunovićem, sa Slavišom Stanovićem, sa nekim tako ljudima koji bi mogli da donesu nešto novo nacionalnom timu kao selektori. Dobro, tu su promjene i u rukovodstvu fudbalskog kluba Partizan. Isto to posle ko zna koliko godina delovalo, isto tako da Vučelić i Vazura nikada neće otići. Vučelić je čovjek prošle godine podneo ostavku, godinu dana je bio VD. Delovalo je da bi oni otišli, ali da im se ne dozvoljava da ode. I da su se sada poklopile neke kockice na nekom višem nivou. Pa da se ne lažemo. Znamo ko je doveo i Zvezdana Terzića u Zvezdu i ko je doveo Vazuru i Vučelića u Partizan. To se odlučuje u jednom centru moći tamo odmah. Pored one zgrade gde onaj čovek što je obećao plave autobuse, pored njega ima Andrić je venac i tu ima jedna zgrada gde je centar moći čak i za Partizan i za Crvenu zvezdu. Ono što je meni zanimljivo kod Partizana, tu se Rasim Ljajić sam izreklamirao, sam nametnuo. Došla je ta medijska budalaština da će istaknuti sportski radnik preuzeti Partizan, eto tako, iz nebuha. Ono što ja postavljam pitanje je kakve su kvalifikacije Rasima Ljajića da bude predsednik Partizana. Bio kod Dragana Đorića u upravnom odboru, mislim. Pa, ja ne znam, šta je tu radio, mislim. Bio je on i u Novom Pazaru kada je bilo lepo vreme pa je moglo iz opštinske kase bogato da se daje pa da se nešto uradi. Ali, evo, mi sad vidimo Rasima Ljajića koji se nećka, a je reći ću kao mladoženja predvenčanje da ne budem, da ne uvredim lepši pol, koji se nećka i kaže kao ja, pa ja nisam znao da je takvo stanje, da je, ne znam, dug 60 miliona. Pa čekaj, ja sam znao kako stanje. Jel ti čitaš neke novine, jel pratiš? Mislim, Rasim Ljajić treba manje da gleda Pinky Happy, a više da gleda i da čita Novu, Danas, N1. Mislim, ja sam znao. Ja sam onda kvalifikovaniji od njega da budem na tom mestu nego on. Sad, verovatno je pitanje, on verovatno želi u tom centru moći da se dogovori, je dajte mi neku lovu da bi mogao da vodim klub. Uvijek je lako s parama rešiti probleme. Vidimo kako ih Terzić rešava na Marakani, ima ih i viška, pa se čak i baca na igrače, poput, već su ljudi zaboravili, Falko, kako se zvao, Messi i Salerno, što su ga dovodili, tako što su davali silne pare i tako dalje, nebitno. Bilo je to raznih bisera. To, znaš, lako je s parama. E sad, bez para treba biti mađioničar. Ljajić se verovatno uplašio da on ne može biti mađioničar. A Branko Ružić? I on bi mogao da bude potpredsednik. To je samo političari koji su ostali bez ministarskih fotelja. Pa da, Branko Ružić bi se isto u stvari praktično vratio. Pa da, to je kao neko uhlebljenje koalicijnih partnera. Evo, kao izaći će Vazura, nije više SNS u Partizanu, ali evo, tu je Rasim Ljajić, naš koalicijni partner, tu je SPS. U suštini ne dešava se ništa. To je ono, sjaši Kurta da uzješe Murta i teramo dalje, pa kao vidjet ćemo dok li ćemo. Tako da, nažalost, ne predviđam Partizanu neke lepe dane, s obzirom da nema, da kažem, pod navodnicima otimanja oko tu predsjedničku fotelju kao što je nekada bilo. Znači, seti se kad je Đurić odlazio, tu je bila ozbiljna borba. I tad se isto Ljajić spominjao i pokušavao da se nametne. Više njih je želelo. Sad sama činjenica da se niko osim Ljajića ne gura za to mesto govori koliko je u stvari katastrofalno stanje. Da, vruća stolica. Ti si o tome pisao na Kompasu pod naslovom Posljednji čin drame koja nema srećan kraj. Ali stavimo ovde kraj na Partizan u fudbalu, Partizan u košarci.
ni tu nije počelo sjajno, dva poraza za redom, Baskonija pa Real, da, dva gostovanja, do duše, ajde, Real je Real. Pa i Baskonija je uvek bilo teško gostovanje, nije, mislim, da budemo ipak realni. Međutim, ja mislim da ova godina na neki način za Željka Obradovića ključna. Ipak se od njega više očekivalo. Prošla godina je bila apsolutni fijasko. Ja ne znam zašto je on razmontirao onu ekipu koja je bila nadomak Final Four-a, koja je imala 2-0 iz Madrida i tri šanse prokockala u Beogradu, ali ova godina je za njega, da kažem, prelomna. On ove godine mora da pokaže zašto je doveden u taj Partizan i zašto je dobio jedan nimalo skroman budžet da dovodi odlične igrače i da napravi rezultat. Partizan ispod top 8 Evrolige i, da kažem, bukvalno osvajanja ABA lige, ja mislim da bi to bio neuspeh. Znači, apsolutno mislim da bi bio... A jel vidiš u timu Partizana potencijal da se to i uradi? Pa, mislim da je rano reći. Naš, ova dva poraza ne ohrabruju. Željko Obradović je veliki trener, ali mislim da tu još mnogo stvari treba da legne na mesto. Za razliku, recimo, od Crvene zvezde, u kojoj deluje da je Sferopulos složio kockice. Njima je krenula sezona odlično. Pa mora i Zvezdi jednu sezonu da krene odlično. Pa bilo je... Bilo je više sezona koji Zvezdi krenu odlično, onda dođe ili do promene trenera ili do nekih tumbanja u klubu. Ali delo je da je Sferopulos složio kockice. Sad ja mogu da nagađam. Da li su se te kockice složile zato što Nebojša Čović se orijentisao na Košarkaški savez, pa se Sferopulos sam bavi svojim poslom, ili je nešto drugo, ne znam. To ćemo da vidimo. Ali delo je da je uspeo da uradi nešto. Bilo bi dobro da se ta atmosfera sačuva i taj zamah koji su dobili, da potraje do kraja sezone, jer stvarno trebaju nam Zvezda i Partizan u toj Evroligi iznad 10. mesta. Ne više da ih gledamo kako se bore, da kažem, sa Boranijom za 15. mesto. To je greota je mnogo, i na kraju krajeva, što bi rekao i predsjednik Vučić, previše je para uloženo da bi mogli tako da se igramo dna tabela. Ko ti se svidio od možda novih igrača ili od povratnika? Ko misliš da je u stvari najvažniji novi šraf u ekipi ili stari šraf? Ne bi konkretno o imenima. Naprimer, meni se strašno svidjelo što je Partizan, naprimer, vratio Vanju Marinkovića. I on možda neće biti glavni igrač i najbolji, ali mislim da su takvi igrači ono što je bitno za taj zamajac u klubu. Igrači koji osjećaju puls kluba, koji su na neki način odrasli u klubu, koji znaju, imaju mnogo veći osjećaj značenja imena tog kluba nego stranci koji su došli samo za pare da igraju. I ti stranci koji su došli za pare da igraju, kad vide energiju tih domaćih igrača koji vuku, koji ono što se kaže ne odustaju nikada, i oni će imati taj, da kažem, korak više će lakše napraviti i više će se trošiti kada vide zašto imaju to da rade. Tako da je uvek bitno napraviti tu neku kombinaciju. Meni malo možda, da kažem, u Zvezdi to nedostaju mi takvi igrači koji osjećaju puls kluba, koji bi možda mogli, plaši me da zbog toga oni na neki način ne izgube taj progres koji su sada napravili. Ali možda tu Kalinić te odosiće od igrača? Pa trebalo bi, ja očekujem. Trebalo bi. Teodosić manje ove sezone već, ali Kalinić je recimo dobar potez što je vraćen. On je neko ko bi mogao da bude taj faktor X, da kažem. Ali definitivno je možda transfer ovoga leta, to je čak i početka jeseni, je Dwayne Washington, koji čovjek ode u NBA iz Partizana, bio je deo trejda, Partizan je od toga zaradio $1 milion, pa onda ipak on raskinuo ugovor i vratio se u Partizan. Na kraju nikom ništa jasno. Razočarat ću te, znači isto ništa mi nije jasno. Nikome to ništa nije jasno, osim da je Partizan dobio... Partizan je dobio, Partizan na kraju tu najbolje prošao, što se kaže, ni kriv ni dužan. Nit luk jeo, nit luk miriso, dobio je ono na kraju čoveka koji će sigurno značiti. Ali uopšte mi nije jasno kako se taj krug zatvorio. Mislim da je to jedna ono najčudnija, ono da kažem, transfer politika koja je urađena i od strane igrača i menadžera i klubova koji su s njim bili u kontaktu. Ništa mi nije jasno ono šta je tu presudilo da se on na kraju vrati u Beograd. A šta? Ajde kad smo još malo u košarci, kako vidiš, i pomenuo si Nebojšu Čovića koji dolazi na mesto predsjednika Košarkaškog saveza Srbije, kako vidiš dalji raspored situacije? Karis je tu prilično jasno odredio da, meni se bar tako činilo da... Novi predsjednik, novi selektor. Tako je. Pa Kari Pešić je radio sa Čovićem u Zvezdi, on zna kakav je Čovićev način rada, on zna da Čović voli da kontroliše bukvalno sve, uključujući ekipu,
a Kari je čovek koji ne dozvoljava da mu se iko meša. I Kariju je Danilović odgovarao zato što se Danilović nije preterano mešao ni u svoj posao predsednika Saveza, a kamoli u njegovo sastavljanje ekipe. Mislim da je Kari svestan da je dosegao određeni vrh i da bez slobode koju sada ima, ako bi mu se sužavala, da ne bi mogao da ponovi ovakve rezultate. Meni iskreno žao, mislim da je Kari izreo bio za olimpijsko zlato. Naprosto se nisu kockice poklopile. Videli smo da su bukvalno dve lopte odlučile protiv Amerikanaca. Ali ono, taj meč sa Amerikancima nam je kao kosovski boj. Mi ćemo to da slavimo i da se rado sećamo te utakmice, jer stvarno ne sećamo se da je neko takav tim Amerike ikada toliko namučio i bio na korak do pobede. Ne znam, ono što mene zanima i što mi vrlo smeta i kod Čovića, a smetalo mi je i preko Danilovića, što se nije razmišljalo šta posle Karija. Ja ne vidim sad neko ime trenutno koje bi moglo da... Jedino ako, sad ne znam, banalizam ako Čovića, Radonjića opet ne izvuče kao zec iz rukava, ali sad za reprezentaciju, što možda i ne bi bilo generalno loše rešenje, ali ne znam, deluje mi da su oni kao u fazonu, ajde da ubeđujemo Karija, a ako on ne bude hteo, nemamo pojma šta ćemo, a to ne valja. Mi bi trebali već da imamo u planu ko bi trebao da bude taj Karijev zamenik. I to je problem sistema, što se isto ne radi i ne postoji taj kontinuitet kao recimo u nemačkoj fudbalskoj reprezentaciji, gde vi tačno napred znate ko će naslediti, kako je došao Lev, kako su njegovi naslednici došli. Nije bio problem, pripremao se neko ko će preuzeti taj posao posla. Ovde toga nema, ovde je sve ad hoc. Ko će preuzeti posao sad kad ode Rafa Nadal u penziju? Ko će da bude Đokovićev najveći rival? Evo i to. Pa evo, Alcaraz se nametnuo samo od sebe, da kažemo. Vidjet ćemo da li je on neko kao... Mislim, mi smo imali i ranije razne, da kažem, mlađe snage, pa i Conga. Kad se pojavio na sceni, delovo je da bi mogo da bude taj. A i Del Potro, da. Bilo je tu raznih pretendenata. Evo, vidjet ćemo da li je Alcaraz taj, ono što u sportu zovu akcelerant, neko ko ubrza ispred svojih godina pa uspori, ili možda stvarno od kova da bude neki novi budući Federer, Nadal, teško da će biti Đoković, da se razumemo, ali Nadal, pa ta njegova penzija, da kažem, očekivana, možda je čak i kasno došla, dosta se on ovako mučio, verujem da je on želeo da igra, da je hteo da bude na terenu što duže može. Vrlo jedan, da kažem, gospodsko povlačenje, vrlo jedan dostojanstvo. Imali smo juče, mislim da će možda naši gledalci sada to i videti, razne poruke su poslate kad govoriš o tom gospodskom momentu, u smislu načina na koji se Đoković oprostio od njega, Rafa mu se zahvalio na srpskom. Pazi, to je bilo jedno vrlo, vrlo veliko rivalstvo i oni su na terenu bili straobalni, da kažem, neprijatelji. Ali van terena je uvek postojalo to gospodsko ponašanje koje sada vidimo i prilikom Nadalovog povlačenja. Evo, sada vidimo to, evo ga, hvala ti Nole. Da. Znači, Nadal je čak i na srpskom, ono, nije imao problem da kažem da se na taj način zahvali, što je jedan vrlo lep gest. Meni je ostao u pamćenju njihov meč, ja se ne sjećam, da li je to Roland Garros, kada su bukvalno igrali do pola devet uveče i kad nisu mogli da stoje, kad su naslanili na meč, kad su poneli stolice prilikom dodale pehara, ne znam da li se sjećaš, to je bio jedan neverovatan meč. Ja sam tada još uvek bio urednik u Danasu i mi smo mislili da taj meč ulazi u prvo izdanje novine do 7 uveče, međutim mi smo morali da krpimo to prvo izdanje i da čekamo, jer je to je bilo bukvalno ono da li će ovi ljudi igraći dok ne padnu sa nogu. Mislim da će taj meč ući u anale tenisa, sumnjam da ćemo ikad videti neki, bar ne uskoro, neki tako. Pamtit ćemo sve Nadalove poraze. Hvala ti mnogo. Radak se sećati. Hvala ti mnogo što si bio moj gost. Hvala tebi. Moj gost bio je Vlada Živanović, glavni i odgovorni urednik portala kompasinfo.com.